Ia. Čod, ajde vrati se ti kuć, da ti baka sad ne uvali vruć. Ej, ti si moj mali pas, ajde uzmi Porschea što sam ti dao i ajde gas. Nemoj da se kurčiš jer sam ti ja tat. Ti si moj sin, ja ga sada bac. Ti ga malo bacaš, ja tebe uneses. Nemoj brate sada u dupe da te kresne. A, čekajte moja guska, bato tvoja kost, to je bato turska. Ček. Aha. Gde si pošao na freestyle MC-a? Znaš da tebe čoda čeka moja zmija. Baka zmija, to je novi nadimak. Dođi brate mojom kitom ti da se sad zanimaš. Brate, uživaš u kreku. Što se drogiraš, sad radiš u meku. Brate, batali YouTube, nisi ti za to. Osuštaj brate baku kako cepa ovaj ovde plovo brate. Gledaj kakvu ribu ja imam. A ti kravu na selu skidaš. Evo sluška, stavi je u uvo. Nisam ja tebe čuvo. Da te čoda ne bi malo tako. Bato možeš samo sa bakom. Dođi vamo malo da me jašć. Dođi malo tom kosicom gej da mi mašeš. Malo da te ja namažem pomadom. Malo da ti se igram ja sa tvojom bradom. Malo da te poprskam ja dole. Znaš da sve žene to vole. Ali pogotovo tvoja keva, 12 mačaka, svaka zeva. Šta su mace krive? Ja. Alo, svi znaju da si ti. Pička, čučni reci Hello Kitty. Ovo sam ja smislio, čodu mog brata sada sam uništio, sljenje slistio, malo bistvo. Znaš da sada pišem ti ja pismo na grobno, jer si mrtav, možeš samo da sedneš na kure. Mrš kući, čuti. Znači, završili smo ovu dramu, ova drama je gotova. Gotova. Drama je završena, alo, čoda, gotov si, čoda, gotov si, čoda, gotov si. Svi u četu, napišite ko je pobedio, znači ISKR, ja mislim, ja znam da sam ga ubio, nisam ga...